Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Pogledajte samo oblutka. Sav se uredio. Da vidimo što se događa. Ova priča zove se Oblutkova nova dadilja. Oblutkovi mama i tata spremali su se izaći na večeru. Želim ići s vama. Oblutak, slavimo godišnjicu. To je poseban dan za mamu i tatu. Ali imamo nešto posebno i za tebe i Ružicu. Doći će vam nova dadilja. Nije li to lijepo? Ja ne želim novu dadilju. To je sigurno Julija. Otvorit ću joj. Ne sviđa mi se Julija. Julija je bila nova dadilja. Oblutak je želio svoju staru dadilju. Zato je odlučio da mu se Julija uopće neće sviđati. Zdravo, Oblutak, ja sam Julija. Samo pritisni ovaj gumb. Ne izgleda li mama lijepo u toj haljini i nije li tata zgodan u smokingu? Hajde, mašimo im. Došlo je vrijeme i za večeru. Ja ne želim večeru. Ni ja ne želim večeru. Oblutak, moraš večerati. Ne možeš me natjerati. A mogli bi ovako. Mama i tata otišli su na posebnu večeru za godišnjicu. Napravimo i mi takvu. Iako je Oblutak odlučio da mu se Julija neće sviđati, ta mu se zamisao svidjela. Hajde, što čekamo? Sad si zgodan kao i tvoj tata. Zbilja jesam. Itekako. Julija mu se počela sviđati. Hajde da sad uljepšamo Ružicu poput mame. Gilberte! Čekaj! Oblutku se svidjela igra odjevanja, no i dalje mu se nije jela salata. Hajde, Oblutak, moraš jesti. Ne želim večerati. Ni ja ne želim večerati. Pa ako ne želite večerati, zašto ne bismo doručkovali? Kako možemo doručkovati? Vrijeme je za večeru. Lako. Od sada ćemo sve raditi potpuno obrnuto. Vidjet ćete. Bog Oblutak, Bog Julija, jeste li se i vi zabavljali kao mi? Doručkovali smo. Zaista? A što je s večerom? Mislila sam da bi večerati mogli sutra ako je to u redu. To će sigurno biti u redu. Ako si spremna, odvešću te kući. Ne, tata, ne. Oblutak se toliko dobro zabavljao sa svojom novom dadiljom i nije želio da ode. Bez brige, Oblutak. Obećavam da ćemo se ponovno uskoro vidjeti.